ulazi Fit Challenge za mene i Maru. Onda par pitanja za Teu, pošto sam saznao neki zemlje stvar, i krećemo sa spotovima Barbarine. Šta znači Fit Challenge? Pa ovdje izvučeš, stavili sam ovdje neke rubrike i koju izvučeš... Pa ja to imam tako u malom prstu. Ajde. Ja sam dobila rubriku životinje. Ajde, ja će. Imam ja jedan, ako ti ne znaš. Čekaj. Tu ćeš da... Ja imam preglavu, vići. Ja ne smijem ovdje. Ja sam dobio starci i kod doktora. Starci. A ja imam još onda. Šta mi je ostalo? To, ra, i mene nekada. Ajmo, sad po jedan, pa dostajemo poslije drugi, ajde. Šta ćemo prvo? Ajde, šta želiš prvo? Ajde, prvo, ajde razno. Prvo, znaš... Odmah ću naglaziti, promenite ga. E, znaš kako matematičar muva devojku? Mislim da znam, ali ispričaj. Deci, mala. Ok. Ok. I ta životinje... Joj, preglupija. Nema veze. Samo mi to sad pada na pamet. Nisam se ovaj put spremila dobro. Reci ga brzo, ajde, šta je moj. Kako se zove pas mađioničar? Stvarno ne. Labrakadabrador. Okej. Sama ću da sam. Ne, odlično. Tako ću da odlično. Kvalifikovala si. Dobre, labrakadabrador. Ja ću se pričati, ja brzo idemo. Barbara, onda imam par pitanja. Super sam čuo neke stvari, da ćeš Luis ove pesme pevati neke i još brzo. Ali spremite Barbarin spot da nastavimo jedan vic kod doktora. Ovo je fenomenalan vic. Čovjek kod doktora sedi spuštane pantalone, doktor tu, i ima izrazito veliki penis taj čovjek. I kaže mu, doktor, šta je problem? Kaže on, doktore, ne mogu nikako da završim rečenicu i to ako taj problem možete da ne mogu da se koncentrirati, da završim. Kažu, doktor, nema problema, moram samo uraditi neke istraživanja, pa ću da vam otkrijem. Nema problema, šta mora vi da uradite. Obavi, doktor, dolazi, vidi. Zbog izrazite veličine vašeg polnog organa, ustanovili smo da se vama krv koja je u mozgu, koja tu treba bude, spušta dole. I zato vi imate taj problem. I mi smo odlučili da moramo da vam odsečemo pola i više od pola. Ostaće vam izuzetno normalna dužina, sve ćete normalno funkcionisati i ovaj će problem biti odstranjen. I on kaže, hvala, doktore, šta mora, vi uradite. Odradi se sve, operacija, top. Dolazi posle mjesec dana i kaže, doktore, sve u redu, vidite kako dobro pričam, odlično mi ide, nemam više taj problem, ali da vam kaže, doktore, nije to to. Ne mogu da se naviknem, nije to isto kad pogledam, nije ista veličina, devojkama je glupo, misle da to nešto nije u redu, ja ne znam šta da radim, ne mogu da otpuštam jedna sastanke, ne zanimam, hoću da mi prišijete ono što ste mi odsekli, ne zanimam me, ne mogu da završim rečenicu, doktore, molim vas. Kaže doktor, nema šansa.